Alo, evo ovde neki satanisti nešto prave, neki miting, ovo nešto divljaju. Šta bi vam pogledamo ono tamo neke slike, Evropska unija, NATO, nešto, zločin u Srebrenici, ovo. Leme jemi, leme jemi, ukrišćite stojke pa će sve šta da ti radi, ti nje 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 nje. Mala voli ovdje, mala voli bembe, penje se na stolu, evo se pe. Kakve su obre satanističke parole bre ovo, vi došli da širite satanizam, šta imate kažete odbrane? Hvala ti Bože što sam živ i zdrav, hvala ti na današnjem danu. Napunilo se ovo ono ljudima i onda kreće muzika. Onako lagano. Polako ide ritam. Hare Krishna, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Hare, Hare. Jedna subota, druga subota, treća subota, četvrta subota, peta subota. Dobro sam se spremio za ovaj meč, nisam ni skidao mnogo, 5-6 kila. Ću onaj sam vratio i to je to. Vratila mi se velika želja za borbom, za tučom. Ne samo ja da bijem, da mene biju i 6 nedelja me niko nije šakom nabao, znaš? To mi ne, nije mi to prirodno za mene, razumiješ? I sad imam želju za tim. Brale, to je, nije to za jebancija, majke mi. Iskapirao sam poentu toga. Inače, samo ga drkajte, djeco. Ja sam to osjetio na svoju kožu. Samo ga drkajte djecu, ja se slažem s tim, treba to učinjeti, to je prirodno i to je sigurno zdravo. Samo vidim meso ispred sebe i znaš kad ja vidim meso što se dešava. Vaso, psihopata Bakočević. Psihopat. Vrišti, dere se, gestikulira rukama, on, pravi neke grimase, urla, on, i on vrišti, dere se, maše rukama, da nešto kezi se. Šta je rekao? Vaso psihopata Mokočić. Psiho. Ja sam sigurno ću ga pobjedit, on je sigurno će on pobjedi mene, neko će piša krv šutar, to je sigurno. To, vato. Mišljenje o Miroljubu Petroviću. Miroljub Petrović je lik, totalni. Svidio mi se i nahvalio me u jednom klipu i tako da imam također pozitivno mišljenje o njemu. Sudija određuje koju će vrstu kazne da primi. Mlad čovjek, sposoban, britka sablja, iz dobre familije. On je kao neki borac za pravdu, drži se sa nemoralnim ženama, putuje po svetu, nikad nije kući. Znači klasičan uličar, blejač, majmun, magarac, ali ljudi to vole. A sve si rekao? Nema mnogo trči. Ne, mnogo trči, znači da ti damo lekove za smirenje, da spavaš nego da iščešiš nogu, razumno. To mi nema smisla. Što ti bre okrećeš glavu kad god prođu ove neke lepe devojke? Taki je posao. Mrš tamo, sram te bilo. Onaj... Šta je bilo? Bam, bam, bam. Jo. Lupat će ti po leđima. Šta je bilo? S tako radi, brate. Kraj meča. Ja spavam. Vidimo se mi drugi put. To je to. Dokle smo došli, nekad sam se tukao po parkinzima, nekad sam se tukao po diskotekama. Jebote život. Ode sve u kurac. A ja sam ga lijepo upucao u pičku, mater. Lijepo izgledalo. Lego sam spam, ti mene rokaš, pusti mi tu priču, brate. Brate, poli me kurac. Ja lego da spam, brate. Ima i toga, ali... Ja, brate, lego da spam. Znači, probudio me, brate. Izvini, brate, molim te, neću više nikad, majke. Moš ti mene da budiš, brate. Baki, vidimo se. Izvinjamo se ljudima što kasnimo, ali realno boli nas kurac. Realno, da. Realno boli nas kurac. Kao glumimo, ono.